recite otac šta je. Da li otac tata ili sudija za prekršaje? Mene otac stalno ispituje i želi i ovo i ono da čuje. I kad sam u školu pošla, i kad sam iz škole došla, i zašto je ovo ovako, i zašto je ono onako, i zašto je ovo ovde, zašto ono nije onde. I kako sam smjela ovo, i kako sam smjela ono, i znam li ja da sam već velika, znam li ja da više nisam mala, znam li ja šta je karakter tvrđi od čelika, i znam li ja pošto je šnala. I kako nisam mislila, i kako nisam pazila, i šta sam opet zgazila, i kako, i zašto, i smijem li, i znam li. Pa zato pitam otac šta je, da li otac tata ili sudija za prekršaje?